Šesta revija predstava malih formi počinje 29. oktobra i traje do 3. novembra. Pirotska pozorišna publika će vidjeti četiri gostujuće predstave Pozovi M radi užitka, Made in Hollywood, Hipertenzija i Plastika i Komand Heroj Nacije, Narodnog pozorišta Pirot. Interesovanje Pirotske pozorišne publike je veliko. Mi tokom cele godine pratimo šta se dešava u tom našem pozorišnom svetu što se tiče tih malih formi, tako da na kraju kad dođe do te same selekcije Ovaj, nekad i brzo dođe do, do same odluke šta i kako. E, dosta pažljivo i dosta probirljivo pravimo taj program s obzirom da predstavim da budu ovako ovaj, manjeg formata, da su gledljive, da su kvalitetne i naravno gledamo da, da budu tu i prepoznatljivi glumci s obzirom da pirotska publika voli glumce ovaj, koji su tako ovaj, na javnoj sceni duže vremena. U pozorište očekuju da će kao i ranije godine sale kluba vojske i narodnog pozorišta biti pune jer priroćanci vole pozorište. Evo non stop ovo, ljudi dolaze, kupuju karte, obaveštavaju se, tako da se nam da će kao i ranije godine sala biti, biti pune. Ovoj karate još uvijek ima, s obzirom da mi dajemo nešto i preko sindikata, grupne predstave, tako da imamo razne neke varijante. Gledali smo da cena ne bude nešto velika, da bi mogo malten svako sebi da priušti da jedan put bar u sezoni dođe do, do pozorišta, tako da naši kompleti su 1300 za sve ove predstave. E, pojedinešte su 400 dinara i na dan e, samog igranja bit će 500 ovaj. To je to, stavili smo baš zbog toga da bi ljudi na vreme ovaj, uzeli i rezervisali karte. Ansambl Narodnog pozorišta Pirose sprema i za mini turneju u Austriji i Vojvodini od 10. do 16. novembra. Igraće komad Rainera Wernera Fazbidera Žabar u Vox Teatru u Beču i u Novom Sadu.